Radio Beograd, dramski program. Radio Televizija Srbije, dramski program Radio Beograda, serija drama drugog programa. Danilo Kiš, Noć i magla. Tražim gospođu Rigo. Mariju Rigo. Ja sam. Izvinite, mogu li da uđem? Pa, oprostite, ali s kim imam čast? E, draga moja učiteljice, znate li šta ste mi rekli pre 20 godina? Ne sećate se. Rekli ste, ti ćeš postati poznata ličnost. Lekar, pisac, inženjer, možda glumac. I vratit ćeš se jednog dana u našu varošicu da potražiš svoju staru učiteljicu. Znači, jedan od mojih učenika. Uđite, uđite i dobrodošli. Hvala. Da nisi ti onaj mali žilijski, onaj što mu otac bio lovočuvar? Ne. Ne, promašili ste, gospođo. Promašili ste samo za dve klupe i što je još mnogo teže, za 4 godine. Taj Žilinski bio je u 4. kada sam se ja upisao. Pa, ne znam, zbilja ne znam koliko je njih, dete moje, dozvoljavaš da te tako zovem, jeli? Koliko ih je prošlo kroz moj život. Nego, gde je to bilo? Pa da nije to možda bilo još u selu? Da, da, tačno. To je bilo dok ste živeli na selu. Deco, zapamtite, braća Rusi više nisu naša braća. Verovatno se više ne sećate ni mog imena. Andreas. Andreas. O, Andreas mali Čeh. Onaj što moj otac bio kapelnik u vatrogasnoj muzici. Ne? Andreas. A da nije Andreas Kiš? Nije? A pa naravno, on je mnogo mlađi od tebe. E, baš sam i ja šašava. Ne, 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 zbilja, sinko, ne mogu da se setim ni jednog drugog Andreasa. Žilinski, mali, Kiš, Popov, a ne, Miletić, ne, priznajem svoj potpuni poraz, eto ne znam, nego ti sigurno nisi ručao. E, lepo, ja ću sada da te nahranim. Nemojte da se trudite oko mene, gospođo Rigo, nisam uopšte gladan, eto, mogu popiti jednu rakiju i to. Ne, morat ćeš i da jedeš. Makar za kaznu što si toliko namučio svoju staru učiteljicu. Za Boga, učiteljice, pa bio sam samo jako radoznao. Eto, rekoh sebi, naći ću svoju dobru staru učiteljicu, kako sam i obećao pre 20 godina, i ona će me odmah prepoznati. Zvaću te Andreas. Prezime i nije važno. Evo, dok ne dođe Emil, da popijem jedan aperitiv sa opasnim razbojnikom koji drži u tajnosti svoje ime. Zvilja, da li se ti sećaš mog Emila? Crn, krupan, velike tamne veđe, crni štucovani brkovi. Obrijao je brkove. U početku mi je bilo strašno, plakala sam zbog toga. Bilo mi je, ne daj Bože, kude mrtav Emil bez brkova. Iskreno da ti kažem, ja mislim da ih je obrijao zato što su počeli da mu sede. Ali on mi se kleo da je to bilo slučajno. Zasekao ih je brijače.
Zdravo, Brico. Zdravo, druže Emile. Slušaj. Izvoli. Skini mi ovo da više ne ličim na onog brkatog bandita. No, kasnije sam se navikla. Ne znam šta je s njim. Otišao je na neki sastanak. Znaš, on ima mnogo posla u komitetu. A gospodin Emil je imao, i toga se vrlo dobro sjećam, jedan pečatni prsten na srednjem prstu. A... kojim nam je udarao čvrge kad bismo nepravilno držali olovku. Ma nema više ni tog prstena. Sad ima jedan drugi, običan. Kupila sam ga za srebrnu svadbu. A zar je tebi Emil predavao? Ma, samo nekoliko dana kada je vas zamenjivao. Bio je jako strog. O, Emil je jako dobar pedagog. Ti to sigurno i ne znaš. Samo što je vrlo nervozan. Takav je i sa svojom decom bio oduvek. Pa ti znači poznaješ i našu decu? Naravno, gospođo. Antoni je išao sa mnom u isti razred, a mlađi Oto... Oto! O, Oto je sada oficir. Ima vrlo lepu platu, ali sve dade na žene. Tu je pomalo na Emila. Nego, zbilja, kako si nas pronašao? Bio sam prvo u selu. Tamo mi rekoše da se gospođa Rigo odselila. Ima tome više od 10 godina. Pitao sam se da li ću nekog prepoznati. Kako ću znati da je baš to ono selo u kome sam pre 20 godina ostavio malog Andreasa, koji me katkad u snu i sada posećuje. I onda sam se tešio. Baš si lud. Ako se ljudi menjaju, pejzaži ostaju isti. Dovoljno mi je bilo da zažmurim i da se setim reke kraj sela, grofovske šume. Poznavao sam svako drvo, svaki žbun, svaki cvet. Sigurno si prepoznao i Čikandriju, poštara. Čujem da je on još uvek poštar. Čikandriju sam odmah pitao da li ima za mene neke pošte. Rekoh mu ime, a on... A ti si, znači, onaj što mi je sipao pesak u trubu. Sad si mi dolijao mangupe. Ne, Čikandrija, to je bio Pavle Mačor. Ali priznajem, ideji sam kumovao ja. Pavle Mačor... A koga ste to zvali Pavle Mačor? Nija mu se ne sjećam prezimena. Još uvek ga zovu Mačor. Aha. Postao je kondukter u vozu. Saobraća na relaciji Atina-Beograd, Budimpešta-Moskva. Ko zna? Bože moj, pa ne znam šta je sa Emilom. Ti ga sastanci potpuno iscrpljuju. Čas u pedagoškoj, čas u partijskoj organizaciji, čas u školskom savetu. Ajde ti samo nastavi. Idem da pogledam šta je s mojim ručkom. Nego, zbilja, ako si gladan, da ne čekamo Emila, ajde makar samo predjelo, malo šunkice ili ruske salate. Mama, učiteljica nam je rekla da više ne jedemo rusku salatu. Jer to može, jeli? Malo sveže ruske salate. Ajde samo ti nastavi, slušam te. Posjetio sam nekoliko porodica, kojih sam se sećao po dobru. A da li su te se setili ili si sa njima bio tajanstven kao sa svojom učiteljicom? O, kako da ne, odmah su se setili. Gospodin Horvat, obućar, znate, onaj što je imao vršalicu. Aha. Posle su mu je nacionalizovali, to jest uzeli u zadrugu. Aha. E, taj stari gospodin Horvat, ulazim ja kod njega, kucam lepo, a čujem kako on i dalje kuca svojim čekićem kao pre 20 godina. Ulazim, dobar dan, dobar dan. Izvinite, kažem, da li biste nove cipele mogli da mi udarite blokeje? Može, reče. Sedite, pričekajte. A da li biste mogli, gospodine Horvat, da se setite kada ste mi poslednji put penđetirali cipele? Ne znam, gospodine, kaže on. Ne sećam se da li sam vam ikad penđetirao cipele. E pa, kažem ja njemu, poslednji put ste mi penđetirali cipele, gospodine Horvat, ravno pre 20 godina. Vi se naravno ne sjećate toga i ne možete se setiti, jer tada su to bile cipele broj 30 i još manje. A sada su broj 46, reče on i nasmeja se. Vi ste, reče, sigurno išli u školu sa mojim sinom Belom. Aha. I on nosi broj 46. Aha, taj mali Horvat postao je odličan inženjer, stručnjak. Dobio je državnu nagradu za neki projekat. E, onda mu ja naravno kažem ko sam i on se odmah seti i baci iz krila cipelu koju je popravljao. Uvede me u kuću. Eto, kaže meni gospodin Horvat, imam nekog dobrog vina. Bio izneo neku šunku pre toga. Dobra stara plemenka, reče, ukoliko piješ, pa se nasmeja.
Naravno, reče, naravno da piješ, stav si na oca. A on je, nemoj mi zameriti, on je, jadnik, mogao dobro da potegne. A nisi, valjda. Slušaj, ja kao tvoja učiteljica imam pravo na takvo pitanje. Nisi, valjda, i... Ne. Ne pijem ja kao moj otac, ali kada je reč o dobrom vinu, vrlo rado. Aha, nisi, valjda, ti sin onog... Mislite na Čika Jošku Čuturicu? Da. A? Ne, je, očigledno. Jao, izvini, molim te. Onda se vrati sa posla žena gospodina Horvata i dođe kod njih Čika Martin. Ne znam tačno kako se zove njihov sused. A gospodin Horvat reče, da li biste mogli da se setite ko nam je došao u posetu? Oni me pogledaše. Ne, rekoše. Andreas, reče on, Andreas Belin drug, zar se ne sećate? Andreas taj sin onog... No, ajde, izgovori već jednom, pa izgovori za Boga. Ti znaš našu žensku radoznalost. Onda se ja na kraju razgovora lepo oprostim od njih, onako uzgred raspitujući se za njihovog sina, to jest za Belu i za naše drugove, Ota, Popova i druge. Vrlo uzgred upitam, a šta je bilo, molim vas, sa onom malom? Kako se ono zvaše? Išli smo naime u isti razred, ona mala Julija. Da, Julija Sabo, ona mala Mađarica. O, rekoše oni, ona se više ne preziva Sabo, sada se preziva Popov. Andreas sam! Andreas sam! Pa gospode Bože, pa kako se odmah nisam toga setila. Pa to je mali Andreas sam, sin gospodina Eduarda sama. Onaj mali sam što se zabavljao sa Julijom Sabo, Andi, ko bi se setio. A tako sam često mislila na vas, na tebe, na tvoju sestru, a na sve vas. Misliš da je tvoja stara učiteljica sasvim oglupavela i da se baš ničega ne seća? A, bio si ti veliki mangup, Bog me, znam ja, ti si se vrtao oko ne male Julije, znala sam ja već tada. E, baš će biti milo Emilu kad bude čuo ko nam je došao u posetu. Oh, kao sad te vidim, Bog me, si se izmenio. Sećam se, uvijek si išao s nekim svojim psom i vršljao tamo po obali reke, a zavlačio si se u pojate sa Julijom. Znam ja, sad si mi dojao. Andi, u tvoju čast i ja ću morati da popijem jednu čašicu, mada mi je lekar zabranio. Hajde, u tvoje zdravlje. U vaše zdravlje, učiteljice. Sačekaj, samo jedan trenutak. Ispit ćemo po čašicu utroje. Emile! Uvijek se nađe neko ko ne shvata liniju partije i zbog koga moraš da gubiš vreme. Emile, da vidiš ko nam je došao. Jedan od Otovih drugova. Dobar dan, mladiću. Oprostite, malo sam umoran. Dobar dan. Za Boga, Marija, što nisi dala drugu da ruča. Sigurno ste čekali mene. Emile, pa to je Oto, školski drug. Zapravo Antonov. Pa drug sa fakulteta. Ne, Emile, za Boga, moj učenik od pre 20 godina. Aha. Išao je sa Antonom u osnovnu školu. Da, gospodine Emile, pre 20 godina. Naravno, Emile, ne možeš da se setiš Andreasa. Pa ne, malog Andreasa. Imam utisak da mi je to lice poznato, ali iskreno govoreći ne sećam se osnovni, da tako kažem, biografskih podataka. Ma ja ga nisam prepoznala i zamisli, sve do malo pre, do tvog dolaska, tako reći, držao me u neizvesnosti, kao u nekom kriminalnom filmu. E pa, ovu sam čašicu htela da ispijem u zdravlje malog Andreasa sama, mog učenika. Živeli? Kako si rekla? Sam. Andreas sam. Sam? Da, gospodine. Andreas sam. Andreas sam. Ma naravno, pa ti ga se jedva sećaš. Predavao si mu samo kad si mene zamenjivao. Da, gospodine Emile, vi ste nam udarali čvrge. Čvrge? Ne verujem. Da, gospodine Emile. Udarali ste nam čvrge po glavi srednjim prstom na kome se nalazio prsten pečatnjak. Andi, pa ti ipak preteruješ. Koliko ja znam, Emil je sa đacima postupao vrlo blago. Deco, danas ćemo malo da razgovaramo.
Pričajte mi o svojim roditeljima, o svojoj braći, sestrama, ali iskreno, kao pravi pioniri. Znate, ja ne želim sada da vam protivurečim, ali iskreno govoreći, druže, to što kažete, to jest da sam ja ikada u svom životu udarao đacima čvrge i to još prstenom pečatnjakom, pa to mislim da je skoro fantastično. Ne, ja znam da se u dečjoj psihologiji može stvoriti, u ovom slučaju po liniji otpora, da se može stvoriti neka vrsta psihičke deformacije, neka vrsta deformisane uspomene koja je zapravo posljedica šoka, neke vrste, kako da kažem, infantilne fiks ideje koja posle može da preraste u fobiju. Dakle, hajdemo za sto da ručamo, konačno nema više odlaganja. Ja sam oduvek, dakle, od kad sam počeo da se bavim pedagoškom praksom još iz vremena kad sam bio seoski učitelj, a ima već dosta. Dakle, od uvek sam smatrao fizičku prinudu, fizičke kazne nepedagoškim i nehumanim metodama. Što je u ovom slučaju jedno te isto, jer se pedagogija zapravo u krajnjoj liniji svodi na humanost i obrat. Verujte mi, ja sam to opomenuo onako uzgred kao jedno od uspomena iz detinjstva. Pa ne, smatram se ja uvređeni, dragi druže, pa daleko od toga. Neko ću samo da objasnim kako neke stvari kroz prizmu sećanja počinju da se izobličuju, a naročito kad su u pitanju uspomene iz detinjstva. Jednostavno rečeno, vama se moj prsten učinio u jednom trenutku, recimo u trenutku kad vam je bila savest nečista zbog nekog sasvim naivnog i detinjastog prekršaja. Tada vam se moj prsten učinio, dakle, pretećim ili čak opasnim, kao kakvo opasno sredstvo za kažnjavanje nevaljalih učenika. Boga mi je, dakle, Mile, Boga mi, i mogla mu je biti savest nečista. On ti se mnogo vrzmao oko devojčica. Je, eto, tako je to, tako je došlo do te deformacije, do te male psihičke deformacije, da moj prsten sanjate ili da uobrazite kako učitelj, taj večno strogi učitelj, kažnjava decu udarajući im čvrge, i to još, molim vas, pa to je jako zanimljivo, srednjakom na kome se nalazi pečatni prsten. Da. Upravo ste. Uspomene, a naročito uspomene iz detinjstva, vrlo je teško provjeravati, a ponajmanje dokazivati. Dakle, drugovi pioniri, da vas čujemo. Moja mama je juče popodne bila kod komšinice. Kod koje komšinice? Kod one čije je muž odveden pre dva dana. Dobro. Andrija? Moja sestra čita Anu Karenjinu. Kaže da je to neka ruski. Jeste, Andriška, to je roman. Olgice? Brat mi je sinoć ispričao vic o ljubičici beloj od 100 kila. Znate taj vic? Hoćete da ga čujete? Znam. Koliko godina ima tvoj brat? 22. Dobro. Andreas? Šta radi tvoj tata? Ništa, druže učitelj. Ipak, mislio sam da biste možda mogli da me se setite po mom ocu. Sećaš li se ti, Emile, njegovog oca? Gospodina Eduarda Sama. Eduard Sam. Dobrodošao, učitelj. Izvoli, sedi. Andreas, donesi onu ljutu za druga učitelja. Čekaj, i mene. Čekaj, pa zar ćemo da pijemo tu brlju? Uzus altera natura est, prijatelju moj. A ja sam, brate, za vodku. Od vodke nema boljeg pića, znaš i sam. Jel imaš u kući vodku? Naravno da imam. Andreas, sine, donesi vodku za druga učitelja i mene. Zbilje ne mogu da ga se setim. Votku za druga učitelja i mene. Pričala sam ti o njemu, Emile. A to ti je bio onaj gospodin što mi je jednom donao neki divlji patlidžan. Bio je jako učen čovjek. Zbilja, Andi, tvoj otac je bio pravi gospodin i vrlo, vrlo učen. Eto, došao on tako jednog dana kod mene sa tim patlidžanom, doneo ga u šeširu, bio je pomalo na stranu svoje učenosti i rekao mi: gospođa Rigo, da vam
U ovim teškim vremenima preporučim jedan specijalitet. Mogu vam reći, recept je bio vrlo čudan, ali je patiđan uprkos nedostatku nekih začina ispao vrlo ukusno. Znate li, gospođa Rigo, šta još nedostaje tom patlidžanu? Ne znam, gospodine Eduarde, verovatno neki začin, lorber, celer, paškanat, kapar, fine trave, biber. Ne, ne, gospođa Rigo, on je i ovako blizu savršenstva, čak i ovako bez začina. Njemu fali litar dobrog traminca. Slušaj, Marija, znaš da bi i nama, mislim drugu Andreas i meni po ovoj vrućini, sasvim dobro došlo malo vina. Ja? Zbilja mi je žao što ne možete da se setite moga oca. Znate, ja sam došao ovamo u stvari na hodočašće. Hodočašće uspomena. Mislio sam da biste možda vi... Nažalost, ne mogu da se setim vašeg oca. Mislim da mi je Marija zaista pričala o njemu onu anegdotu sa paradajzom. Sa patlidžanom. Da, sa paradajzom ili patlidžanom, ma nije važno. To samo dokazuje s jedne strane da, nažalost, polako starim, matorim, boga mi. A s druge strane, to nas vraća tom prokletom mehanizmu uspomena. Eto, dragi moj druže, šta su vam uspomene? Dim, vazduh, para, ništa. Pobogu, ljudi, pa znate li koje je doba noći? Zaveži! Premaj se i polazi. Kud? Nemoj mnogo da zapitkuješ. A zašto me hapsite? To ćeš ti nama da kažeš. Emile, ne znam da li se sećaš, Andi je imao jednog psa, Bernardinca. To je bio, gospođa Rigo, to je bio poluvučijak, zvali smo ga Dingo. Pa, Bogu, dete moje, zar ti ne razlikuješ poluvučijaka od Bernardinca? Pa da li ti znaš uopšte, Andi, da opišeš tog svog psa? A koliko si ti imao, molim te, godina, tata? Dobro, ajde, kaži, kakav je bio taj tvoj pas? Loša varijanta poluvučijaka. Imao je uši pri vrhu malko povijene. Za Boga, Andi, šta pričaš? Imao je, u to nema sumnje, imao je tamno smeđe, skoro klempave uši. Ma pravi Bernardinac. Nego, Andi, kaži, kakvi su ti utisci? E, da li si našao nešto od onoga što si tražio? 20 godina, dete moje, gospode, pa nije to malo. Našao sam neke ljude. A znate li šta nisam našao? Nisam našao pejzaž. Govorio sam sebi šta je to za drvo 20 godina, šta je to za reku, za šumu, šta je 20 godina u životu jednog hrasta. I odlazim tamo gdje sam poznavao svako drvo, svaki žbun, svaki cvet i ne nalazim ništa od toga. Drveće su posekli ili ga je odnela voda ili su ga srušili gromovi. Reka se za ovih 20 godina premeštala, menjala svoje obale, podrivala, prekrajala i ništa. Ništa nije ostalo od onog što sam očekivao da ću tamo naći. Zapoga, Andi, pa to je ono o čemu govori Emil, lažne uspomene. Ne, gospođe Rigo, ja tačno znam da su stajala dva velika tvrdokorna hrasta kraj nasipa tamo pored reke. Kakvi hrastovi, Andi? Pa ja se ne sećam da su ikad igde pored reke u blizini sela bili ikakvi hrastovi. Samo gola ravnica. Gola, e, kao pa ja dlan gola. Urezao svoje ime u jedan od tih hrastova. Duboko. Do samog srca drveta, kako bi ga jednom, kada se budem vratio, mogao pronaći. I eto, ništa od toga. Ni to jedno jedino svjedočanstvo nisam mogao da pronađem. Počeo si, vidiš da mi pričaš o maloj Juliji. Pa kako je izgledala ona? Emile, znaš li da nam je Andi bio ono vreme zaljubljen da uši u onu malu Juliju Sabo? Ono što je otac bio policajac za vreme rata, ma sećaš se? Da, tu sam bio stao. Rekoše oni meni, čika Horvat, a gledajte njega, ne zaboravljaju se tako lako stare ljubavi. I još prva ljubav. Pa rekoše mi, eto ti tvoje, Julije, na istom onom mestu gdje si ostavio prva kuća do nas, ona nova. A da znam, pa izgradili su novu kuću, ona i njen muž. Ja sav uzbuđen priđem, pitam jednu seljanku,
Izvinite, da li tu stanuje Julija Popov? Devojačko ime Sabo. Da, reče ona. A mogu li da razgovaram sa njom, pitam ja. A šta vam treba? Pa tako, rekoh, treba mi. E pa, ja sam ta, reče ona. Andi, uspori malo! Andi, stigni me, Julija! Ko će pelo naših hrasta? Stigni me, Julija! Ne mogu, Andi, čekaj me, Andi! Andi! Bio sam prebledeo. Gospode, kako je poružnela. A ja sam očekivao da ću naći, zamislite koliko sam bio šašav, da ću naći onu istu devojčicu prčast nosa, plavokosu, zeljoku. Andi, nas dvoje se više nećemo vidjeti. Zašto, Julija? Se me više ne voliš najviše na svetu celo. Volim te, Andi, ali tata kaže da više ne smem da se vidim sa Izenikom. Zbogom, Andi. Julija, stani! Julija! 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 Ti, Andi, zbilja preteruješ. Uvijek si bio sklon fantazijama kao tvoj pokojni otac. Oprosti, molim te što ti to moram reći, ali ipak malo preteruješ. Pa Julija Sabo nije bila nikad plavokosa, niti zeljoka, niti imala prćas nos. A ti, zbilja, imaš maštu kao kakav romantični pesnik. Ne, gospođa Rigo, ne. Niste u pravu. Julija je bila plavokosa, zeljoka, prđasta nosa. Pas je bio polovučijak. Na obali reke Krenasipa stajala su dva hrasta na koje sam se peo, a na granu jednog od njih urezao sam svojime nožem pre 20 godina. Gospodin Emil je imao brkove crne, krupne, štucovane, a na desnoj ruci, na srednjem prstu, nosio je krupan pečatni prsten na prstu koji mi udarao đacima čvrge po glavi. Nećete valjda reći da ni moj otac nije postojao. Stari, pijani Eduard Sam. Eduard Sam koji vam je doneo u svom masnom šeširu divlji patlidžan. Jesi li se konačno setio zašto si ovde? Ne, ali je red da me vi podsjetite. Viš, ovo pismo koje mi je dostavljeno, ja znaš čije je to rukopis? Ne znam. Voliš votku, jel? Da. Voliš votku? A volim. A u kući imaš votku, jeli? Ima. Sve ovde piše. Sve piše. Andi, za Boga, pa nismo deca. Zar nisam i sama rekla, evo Emila za svedoka, zar nisam i sama rekla da mi je tvoj otac donao jednog dana za vreme rata patlidžan u svom šeširu i rekao: znate li, gospođa Rigo, šta još nedostaje ovom patlidžanu? Jedan dobar traminac. Znači, gospodine Emile, ipak se sećate mog oca? Sada sam se setio Marijine priče o gospodinu, kako mu beše ime? Eduard. Eduard. Eduard Sam. A namestiše ti, braće Eduarde, a? Namestiše. A što ti je sudbina? Sudbini uvek neko pomaže, Mile. Dakle, setio sam se priče o vašem ocu, gospodinu Samu, i o tom famoznom patlidžanu. Za Boga, Bože moj, pa vaš se razgovor polako pretvara u suđenje. Zaista mogli biste da nađete pametniji predmet za diskusiju ako već morate da diskutujete. Andi, mani se tih razgovora. Emile, Boga mi, ti si kriv za sve. Sećaš li se, Andi, kako su ti deca jednom donela u školu hleba? Rekli ste nam da ostanemo posle časa, a mene ste pozvali da izađem. Onda sam ja stao pred katedre, a moji su drugovi prolazili pored mene i stavljali mi u naručje po parče hleba. Držao sam ruke ovako kao kad sam nosio drva i skupio hleb. Onda sam otrčao kući. To je bilo kada je prvi put odveden moj otac. Da li još uvek tvrdite da mehanizam uspomena vara?
Zašto se ja tako dobro sećam gospodina Emila, na primjer? Visok, crn, sa štucovanim crnim brcima, sa prstenom na srednjem prstu desne ruke. Naseo si, Eduard. To je rukopis našeg čoveka. Znaš ga ti, Eduard. U kuću ti je dolazio. Poznaješ ga dobro, Eduarde. Pa se sećam kako ste rekli svim đacima da donesu za mene po jedno parče hleba. Inače, pomreće od gladi zime ona nesrećna porodica sama. I sigurno ste rekli, to nisam čuo, ali sigurno ste rekli, što za onog starog pijanog sama ne bi bila nikakva šteta. U ime naroda kažnjava se Eduard sam, administrativno prinudnom merom društveno korisnog rada, sa lišavanjem slobode zbog delovanja protiv naroda i države. Imaš pravo žalbe. Žalit ću se. Nećete mi oprostiti, mladiću, ali morat ću da se spremim, idem na sastanak. Mladi moj druže, sa uspomenama vam je to tako, kažem vam ja. Para, dim, magla. San. Ništa. U brigadu! Crkriba! Crkriba! Sudbini uvek neko pomaže, Emile. Sudbini uvek neko pomaže, Emile. Uvek neko pomaže, Emile. Uvek neko pomaže. Emile. Emile. Kako si tako naglo ostareo? Tako je to sa uspomenama. Da. Dim. Para. San. Magla. Ništa. U seriji drama drugog programa slušali ste reprizu drame Danila Kiša Noć i magla. Uloge su tumačili Bosiljka Boci, Goran Sultanović, Ivan Jagodić, Stanimir Avramović, Branimir Petković, Marko Kričak, Ksenija Vojnović, Miloš Jagodić, Sandra Lišenin, Smilja Nedeljković i Stefan Buzurović. Lektor Radmila Vidak. Muzički saradnik Jovana Stefanović, ton majstor Zoran Jerković, reditelj Miloš Jagodić, urednik Zvonimir Kostić, producent dramskog programa Aleksandra Rajić Žikić, urednik serije Vladimir B. Popović, proizvodnja Dramski program Radio Beograda, april 1996. godine.